Zato ne smije proći dan da mi nešto ne pročitamo. Ne smije proći dan da nešto ne poslušamo, da nešto novo ne saznamo, da nešto ne zapišemo. Zašto ovo govorim, dragama braću? Zato što mi puno pričamo i imamo puno, hvala Allahu, aktivnosti, ali kolika je korist od tih aktivnosti? To je pitanje. Čer, sam slušao kratko predavanje, imam Buhari, kaže 600.000 hadisa kada je skupio bio. 600.000 rivajeta skupio čovjek. I od tih 600.000 rivajeta u svojoj knjizi naveo 7.300 tako nešto rivajeta. 600.000 rivajeta skupio čovjek, nije našao. Skupio je, išao po svijetu, putovo je, skupio je. I onda napisao svoju knjigu, onaj Sahih al-Buhari. Ogroman trud koji je uložen da bi se stiglo do cilja. Mi moramo u svojim životima imati cilj. Znači moramo, kad se drži predavanje, moramo nastojati zapamtiti. A prvi korak da zapamtiš, da zapišeš. Prvi korak. Jer ovo moj telefon, da mi ga nema, ja na sve podatke moje bi otišli. Najvažnija funkcija telefona zove se bilješke. Najvažnija funkcija mom telefonu. Sve da me izbišu, da ne znam, telefon odi, a da budu bilješke, ja ne znam kako bi se halalio s tim. Jer tu imam toliko podataka, koji god fajdu nađem, na džumi ja zapisujem telefon. Poslije namaza, ne namaza. Kada Fedija kaže neku lijepu fajdu, pa poslije sjednjem, imam do sada 20 puta 50, jedno se fajde. Nazvao sam na to, hlad fajde. Sam sebi fajl otvorio, hlad fajde. I u svakom tom hladu ima 50 fajdi. Do sad imam 20 komada tih hladova, da kažem. Sjedneš u avionu i ti daš samo bisere. Sam biser za biserom. Čuo na predavanju biser, zapisao ga, čuo na džumi, zapisao ga, negdje pročitao, zapisao ga, nešto meni na ovom palo lijepo zapisao. Piše ko je rekao i gdje je rekao i šta je rekao. To je dva reda. Nije to nekakvi desov. Znači to ovako 50 komada. Pročitaš za 3 minute. Mi imamo sve telefone. Ja nekada odem na desetak šiha, ja im kažem, ja pišem onaj, fajde, ne pišem poruke, ba onaj, neko vidi da stigam s telefonom, reći piše poruke. Ja šiha kajem prije desa, halali, ja pišem unutra, onaj, jer da pišem na papir, izgubim ga. Ovo je sa nama svugdje. A često imamo puno vremena, u avionu, čekamo negdje, ovo nešto, tvori malo prelistaj. Znaš ti kad neko dođe ti kaže ti 50 prekrasnih informacija, ti sam sebi ti kažeš. Pa jedno kad neko kaže, jesu lijepa informacija, zanimljiva, subhanallah. Jer čuješ je, zadiviš se, 50 je takvi koji si ti probrao o sebi, ne neko drugi. Jednostavno, obogatiš svoje znanje. Prisjetiš se podataka koji sam ja prošao više puta i poboraviš je. Poboraviš je. Zato je bitno da insan te podatke uzme, zapisuje ih. Allah.